Ono je nove lepo izgledalo, da. I Muna. Pa Muna, to je bilo. Znači 77 puta... 28 je ovako. U najširjem. Ogromno lišu. Čuo sam ovako pločešte... Ovo je 200 kubika betona otišao. I ono, koja se menja dubina, a? Koja se vidi okrem? Koja se menja dubina? Ovo je dubina bazena standardna. Ovo je deo će biti niži, pa onda tamo kreće jedno, kao zovu ga obala. Rezi promenja dubina od 20 cm do 30 cm džupa. I to će biti kao neko jezero, ko da ne. Tako za više. Za neprivače, za decu, mali bosan. A ono tamo drugo je neči bazen. Mogli bi to dobiti. Čekaj, stala je bazena na 1,60 maksimum. To je to dubina. Ostavlja fizičku barijeru da se vidi koliko Ne, a tamo će biti deo za stopu, da se izbuštio u onom delu tamo polu kada se završava. I ovo znaš da imamo solarce, tako da u polišta sezona sigurno će bude zadužena od maja pa do... Koliko ljudi može vama da stane? Mogu. Gde, vaš kompleks? 5200. Za miting, dušo dao. Ovo je 200 evra.